9:37, još jednom dobro jutro iz studija televizije Bor. Nastavljamo druženje u Budilici do 10 sati. Evo nama još jedne lepe teme. Učenici ekonomsko-trgovinske škole u Boru ove godine samo nižu uspehe na takmičenjima, o nekima smo već govorili, a ovoga jutra u jutarnjem programu o uspehu na republičkom takmičenju iz poslovne ekonomije razgovaramo sa Jelenom Pušicom, učenicom ekonomsko-trgovinske škole koja je osvojila drugo mesto, i Lidiju Meskić, profesorom poslovne ekonomije u ekonomsko-trgovinskoj školi u Boru. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Prvo da čestitamo Jeleni na ovom visokom uspehu, a čuli smo malo čas da je falilo vrlo malo i za prvo mesto, tako da možeš da smatra slobodno da je uspeh i veći od onog što piše na toj samoj diplomi. Sve čestitke, Jelena. Da ispričamo pre svega kada je i gde je održano takmičenje i nešto više o uopšte tome kako se odvijalo, kakva je bila konkurencija. Ja. Možete vi, pa će Jelena da svoje iskustvo prenese. Evo ovako, ovo je takmičenje iz poslovne ekonomije, predmeta u ekonomskoj školi koji pripada oblasti mikroekonomije. A mikroekonomija izučava poslovanje jednog preduzeća, znači privrednog društva. Konkretno, na ovom takmičenju učestvuju učenici četvrtog razreda prema propozicijama, znači imaju pravo da se takmiče maturanti, ali na takmičenju dolazi gradivo prethodnih razreda. Znači, jedan kompleksan pristup uopšte, znači ekonomiji kao nauci, samo provučen kroz ovaj predmet. Znači, mi tu pratimo đake od njihovog samog dolaska u našu školu i kažem da ih malte ne regrutujemo onako, mislim, kod nas u glavi, već imamo predstavu koji će to đak možda biti potencijalni kandidat za takmičenje u četvrtom razredu. Tako da, kažem, već pratimo ih još od prvog razreda i onda u četvrtom razredu već tu imamo iskristalisano ko će i kako moći, znači iz koje oblasti. Znači, naša škola, mogu slobodno da kažem, već ima tradiciju učešća na takmičenjima. Znači, mi smo, konkretno, eto, mogu da kažem da sada trenutno u školi, našoj ekonomskoj, preko 10 nastavnika su i bivši đaci ove škole, što je to veoma interesantno. To je bila, da kažem, politika rukovodstva naše škole. I pohvalno za školu, čim su ostali tu u školi i posle školovanja. Tako je, tako je. Direktorka je znala nas kao đake i eto, kažem vam, posle nas regrutovala i za nastavnike. Tako da, eto, to je jedan od, ja mislim, i podstreka za te neke buduće generacije koje će eto doći. A konkretno što se tiče ovog takmičenja, organizuje se jednom godišnje, znači za učenike četvrtog razreda. Mi smo pravo na republičko takmičenje išli, jer je besmisleno organizovati neko regionalno takmičenje, ako je tu možda, mislim, ovo je mala sredina, da ne kažem provincija, ali na tom regionalnom bila bi možda samo škola iz Zaječara, ne znam gde mali još. Mali broj ekonomskih škola. Mali broj ekonomskih, tako da mi organizujemo školsko takmičenje u školi između tih kandidata, znači koji su ovo zainteresovani za takmičenje, i onda među tom decom odaberemo jednog koji nas eto predstavlja. Znači, i mogu, mislim, onako, ne bih da zvučim neskromno, ali svake godine, znači iz raznih oblasti, znači nije samo oblast ekonomije u pitanju, mi, kažem vam, negujemo takmičenje iz ostalih opšteobrazovnih predmeta. Tu su i istorija, matematika, srpski jezik, ne bih da preskočim nekog, ali, znači, naša škola je, ja kažem, ono, baš ono, eto, zainteresovana za ta takmičenja, jednostavno volimo, znači, da učestvujemo. Naši nastavnici su nam to preneli, tako da i mi. Sada taj entuzijazam prenosite na vaše đake. Tako je, i samo bih ovo da ne propustim da se zahvalim opštini koja nam je to omogućila da uopšte, znači, prisustvujemo uopšte, znači odemo na to takmičenje, to mora da se istakne. Podrška veoma, znači i svake godine nam je značajna. Da obratimo malo pažnju i na Jelenu. Kako je ovo iskustvo za tebe? Sada ti si četvrti razred i ranije si se takmičila. Da, ranije sam se takmičila baš iz mnogih predmeta, iz srpskog, iz matematike, iz ekologije, iz drugih ekonomskih predmeta. Bila sam učesnica na sajmu virtualnih preduzeća prošle godine i tu smo osvojili isto prvo i drugo mesto. Tako da, isto profesorka kaže, mi stvarno imamo, profesori stvarno nam daju podršku što se tiče takmičenja, ne samo za ekonomske predmete,
već i za ostale predmete, tako da stvarno mi je drago što sam đak ove škole. Da. Bar još nekih koliko mesec dana. Da, da. Kako je, ko zna, možda se i ti jednog dana vratiš u školu da predeš, da. Kako je bilo na ovom takmičenju sad? Kako je bila konkurencija? Konkurencija je bila jaka, bilo je 22 škole, zadaci su u stvari presudili koje će mesto biti. Bili da, to je bitno da naglasimo, to nije samo čista teorija, već su i zadaci, jel' tako? Da, zadaci koji su u stvari bili većina na ovom testu. Teorija to mora da se nauči, to su knjige, to su sve od prethodnih razreda, od prve i druge godine pa do sad, tako da je trebalo malo više vremena dok se sve to nauči, dok se savlada i stvarno bi se zahvalila profesorki što je stvarno bila požrtvovana, što smo zaista se trudile da ostajemo i posle škole, vežbali smo dosta. Na koliko ste se dugo pripremali? Pa, kažem vam, ove školske godine konkretno od septembra, znači samog početka školske godine i dodala bih, eto da dopunim Jelenu, da je ovo u stvari takmičenje primena onog naučenog konkretno u tom predmetu. Znači, kroz neke zadatke, odnosno neke situacijske zadatke iz preduzeća, znači, pokušavaju da u stvari taj neki realan život privrednih društava, to jest preduzeća, provuku kroz ovo takmičenje. Žele da vide koliko đaci, znači, tog naučenog u školi umeju da primene na konkretnu, znači, situaciju u preduzeću. To je vrlo značajno i te će biti za njih kasnije u životu, da mogu da primene to stečeno znanje. Tako je, ja mogu evo konkretno sada i da dodam, prilika je da mi u školi inače imamo obrazovne profile koji u toku školske godine, znači jednom nedeljno imaju takozvane obuke u tim virtualnim preduzećima. Mada to već u našem gradu svi znaju, mi školujemo obrazovne profile još od 2003. godine, takozvana ogledna odeljenja koja sad više i nisu ogledna, koja su eto prešla u redovan status. Znači, tako su koncipirana da đaci glume zaposlene u preduzeću, znači simuliraju konkretan rad u preduzećima, rade u odgovarajućim službama, nastavnici njihovi su u stvari direktori tih firmi, onda konkretno, znači naša škola koja uopšte svako odeljenje na tim profilima ima svoju registrovanu virtualnu firmu. Platni promet se obavlja preko virtualne banke. Znači, simulacija uopšte realnog okruženja, tako da naši đaci kada završe ovu školu, znači konkretno to su smerovi poslovni administrator, finansijski administrator, komercijalista, imamo onog klasičnog ekonomskog tehničara, veoma popularan turistički tehničar. Oni imaju i neki vid prakse u stvari. Tako je, ne samo one klasične kao kada smo mi bili đaci, da na kraju školske godine. Da. Ovo je konkretno, znači, situacija realna jednom nedeljno, znači, sa realnom dokumentacijom. Tako da nam stižu, ja kažem, i povratne informacije uopšte iz privrede kada se naši đaci, znači, konkretno, znači, oni mogu i da nastave školovanje, ali i da, znači, rade posle završetka srednje škole. Osposobljeni su da mogu da... Tako je, to hoću da kažem, da kad dobijemo informacije, to budu samo pohvale na račun, znači, naše škole. I školi, vama, a naravno i samim đacima. Bitno je napomenuti i to da ovim osvojenim drugim mestom na republičkom takmičenju stičeš pravo da iskoristiš to za prijemni ispit ukoliko bude fakultet koji ima na prijemnom ispitu taj predmet. Tako je. I želela bi da se nadovežem za te virtualne privredna društva, da u stvari to je jedan, zabavno je, dok nekako imamo osjećaj kao da smo stvarno zaposleni, stvarno jeste neko novo iskustvo, stvarno nije onaj klasičan tip da mi učimo kako se šta popunjava, zašto je to tako, bude zaista zabavno i lepo. Da. Da, htjela sam da te pitam, hoćeš li ti da iskoristiš ovu mogućnost i taj uspeh, šta planiraš da dalje posle srednje škole, pošto si evo četvrta godina? Pa, planiram ekonomiju, ali još uvek se tako promišljam. Profesorka mi je davala razne smernice, tako da i dalje sam u toj fazi razmišljanja. U svakom slučaju, veliki uspeh i sve pohvale još jednom i tebi. I pozdravite naravno i sve one ostale đake koji su se trudili. A da još nešto što ima novo u školi, odnosno koje su to još aktualnosti kod vas? Evo, konkretno da to naglasimo, da učenici koji osvoje jedno od prva tri mesta na republičkim takmičenjima, a kažem vam, to je slučaj svake godine sa đacima u našoj školi,
da oni budu oslobođeni polaganja. To je ovo što ste vi rekli. Konkretno iz ovih predmeta biće oslobođeni polaganja prijemnog ispita na svim školama ekonomskog usmerenja, nezavisno od univerziteta. A mogla bih da iskoristim priliku, jer smem da kažem, naravno, konkretno za narednu školsku godinu, mi ponovo planiramo, znači, da upišemo smer finansijski administrator, to su upravo ta ogledna, nekada ogledna odeljenja, poslovni administrator, za koje, ja kažem, svake godine se traži mesto više, turističkog tehničara i imat ćemo ove godine treći stepen, kombinovano odeljenje, trgovac-kuvar. Tako da je to. I to je nešto što je popularno. Đaci su dobrodošli. Jes. Hvala vam na ovim informacijama. Svakako će koristiti đacima koji sada završavaju osnovnu školu i koji već trebalo bi tu negde da budu. Već je krajnje vreme. Tako je, tako je, da odluče šta će dalje. Hvala i još jednom čestitke na ovom velikom uspehu i puno ti uspeha želim u daljem školovanju, pa da se nekad ponovo vidimo, a zašto da ne, i ovako da zamenite mesta, da ti budeš nastavnik, da dovedeš nekog svog uspešnog đaka. Hvala i vama. Hvala puno.